Danas smo bili baš vredni I spremili smo kisele krastavce I ljute papričice. Najprej smo ih oprali, a zatim ređali u tegle. Ako imate pomoć ovakvu kao što sam ja imala, onda ćete to za čas posla da uradite. Dodajte malo mirođije, malo bibera u zrnu, belog I crnog luka, kao I malo slačice, a usput možete da nastavite I sa čašicom rakije. Sipajte 6 litara vode, 2 litra sirćeta, 300 g soli, kao I 400 g šećera. Dodajte kesicu I po vinobranu, promešajte I kada se sve rastopi, napunite tegle. Zatvorite poklopcima I odložite na neko tamno mesto, bitno da poklopci budu čisti I za nekih 20 dana imat ćete ukusne kisele krastavce. Zapratite za još recepata.